Prijatelji, izvršite pesnikovu posljednju volju. Kad me sa džubretom na jutarnjim ulicama smetlar i mrtvog pokupe, ne recite Bog da prosti, jer ja sam prosio za koru hleba i Bogu pokazivao tabane i pete. U rupu za mrtvu paščad strpajte moje kosti, tako će pravedno biti sahranjeno dobro dete. Ne žalite me, ja sam za života kao plačna vrba proplakao za sobom moje sve u ovom testamentu što danas pišem. Ako jedna gospa bude želela da spava napored s mojim grobom, okrenite joj glavu ka mom srcu. Više moje glave ni ploče ni poprsja kad budem silazio ni stepenice pakla ili neba. Ne treba časti skitaču koji je celim životom žudeo samo čašicu ljubavi i koru hleba. Užarenom iglom po mojoj koži zapišite ove reči: spavaj prvi put mirno, druže Drainče, veliki naš putniče, i ništa više.